sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić oglasila se povodom situacije na Kosovu. Albin Kurti nas je sve vratio ne u 19. nego u 18. vek. Sve što on radi je opasnost, ne samo za Srbe, već za Albance i za čitavu Evropu. Kurti nas je doveo na samu ivicu rata. Kvor i Eulex ne rade svoj posao, ne štite Srbe na Kosovu i Metohiji. Imamo svakodnevno kršenje Kumanovskog i Briselskog sporazuma. Prema rezoluciji 1244 uputit ćemo zahtev da se određen broj naših trupa vrati tamo jer oni nisu u stanju da održavaju bezbednost, rekla je Brnabić.